Svi dobro znamo poslovicu da odijelo ne čini čovjeka i svi to govorimo i slažemo se s tim, no je li to zaista tako? Mnogi to samo govore čisto da ih odrasli puste na miru i da bi oni rekli da, ja sam takav, ja sam skroman, ja nisam sebičan, no zapravo i mnogi odrasli koji to govore ne misle baš tako. Na primjer, učitelji i profesori, sigurno im je draže da je neko dijete pristojno obučeno, da ima košulju ili suknju, nego da je neko dijete u kožnoj jakni sa zakovicama, štiklama i nečime. Odijelo ne čini čovjeka nije nužno samo ovo da kad je neko siromašan pa se nema obući, onda naravno, onda nećemo ga suditi po tome. Ali zapravo ima mnogo stilova odijevanja danas i mnogi se ljudi zapravo osude po tome. Ako vidite na ulici neko ko je sav u crnom, ima neki dugi kaput i nešto i rokezu, onda ćete se prirodno maknuti od njega. Sa odijelom se stiče, mnogi ljudi steknu prvi dojam.